veče. Dobro veče. Dobro Banko. Šta veče? Banko. Eto. Nismo, nismo. Pa merkiste, pa počisto da... Ne, ovdje još jedno. Ceo dan trčim i radim. Hvala vam što ste došli. Deco. Pardon, što se tu. Čekaj, Majo. Čekaj, Majo, i ovdje. Uglavnom, ja sve žene koje poznajem, koje su ostale majke. A šta mu kažeš, evo Veljko, treće dete danas, da li možeš sebe da zamisliš kao majku tvoje djece u nekom narodnom tijelu? Pa ja sam sebe zamišljala kad sam bila mlađa, zamišljala sam se sa troje djece, ali sam teško. Nikad sam ne znam. Ona to rekao. Šta si poručila? Imam ja ipak godinu. Šta si poručila teti, jer kad mi se čula danas? Jesmo, pa poručila. Danas imati troje djece je baš onako blagost. Imaš priliku da čuješ kako je u dvorištu, recimo ovako kod tebe i u kući? Svaki dan. Kod tebe žurka svaki dan? Baš svaki dan. Da, on svira, nema što ne radi. Nije bilo prilike da dovede Slava malo da se igra sa djecom? Biće vremena. Je li ovdje ima temperament na mamu ili na da. Pa mislim da se to onako udružilo. I mamin i tatina, oboje smo temperamentni, tako da on je još temperamentniji. A kako reaguješ kada te vidi na TV-u, kada daješ neki intervju na što mi kušeš? Pa ponekad vidi, naravno, i obavezno kaže. Prepoznajte. Ko je strožiji roditelj? Ja sam mislila da me neće prepoznati, pošto sam u kući bez šminke. Mislila sam kad me vidi ovamo sa šminkom i sve, da me neće prepoznati. Ali puštaš neku svoju muziku? Ne, još. Ko je izigrava u kući policajca ili je za to još uvek rano? Ja sam policajac, naravno. Majke su uglavnom policajci, a očevi sam na tom ruku. Ajde ti riječi. Sada nekada teško pitanje, koliko je teško ispitavati dijete kada je dijete jednostavno osoba, dijete slavno, slavno roditelj, to je to teže malo? Pa ne znam, on je još uvijek mali, on još uvijek nije prijatelj, komu je majka, ništa radi, tako da još uvijek ne mogu da govorim na to pitanje, ali vjerovatno ću u svoju godinu. Ne mogu je ja ovdje. Obavezno odmah na uvijek. Napravimo. Tako je. Spremimo možda arena? Pa, razmišljam. Da. Pomele. Hvala što smo živjeli. Hvala. Živio. Ajde. Hvala vama, ljudi. Maja, možete možda 10 sekundi ovdje? Ajde. Dobro, istrema. Evo tu pored balona ih snimajte, malo baloni da se vide. Ljudi, večeras veliko slavnije, kako ste reagovali kad ste čuli vesti, kako vam se dopada ime?
Malo brže to pitanje. Ne smije to. Ovo je to koje smo postavili. Baci na pravo sa svim imenima. Originalno. Neko zele bata po. Pitno što se živi zdrava. Ovaj svačan kad naša. Ovaj, jako se radujemo. Bit ćemo veo veselje. Malo ćemo da rušimo. Sve su. Kada smo kasnimo, pa pogledajte brzino. Evo, kako je repertoar? Neče kad cec. Jer cek je nešto posebno cela. Cek je tek stigla, tako da ne mora. Kažu samo veselo. Da. Tako da potrudit ćemo se da napravimo neku žurkicu i da se mi zajedno sa njima lepo provedemo na odlično. Hvala vam. Hvala vam puno žurima. Hvala vam. Emilo, vidi za kumu. Hvala ga da moj. Evo je to, mi stava. Ajde, čujemo. Ćao, i to vidimo se. Pazite, ljudi! Nisam da baš toliko mlad. Kako ste, dobro večer? Hoću, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Šta da? To, na sred ulice, kada zdure pokupio... Hitna pomoć, prvo pokupio. Da, tamo mi se to da mi se danas... Može samo hitno da me pokupio. I to vodoravno. Ajde. Ajde ovde, ljudi, jer idu. Da, stvarno što vas udare. Da, ovako, ako da bude kamen. Vas pa mene. Zdravo, zele. Ćao svima. Mi smo Stevan brine o nama, ne prvo sebe. Ba, dobro, ja. Može, krenuli smo. Skroman dečić. Stevane, šta reći više? Treće dete već ispečen zanat po treći put, ali nešto nova radost, nešto novo lepo. Baš bi bilo glupo kad bi još i to komentarisao, pa kao razumem se u decu. To se ne razume. A dobro, možeš da vidiš. Sve ostalo to baš i ne. Možeš da osjetiš tu radost. Naravno, kako da, oni su stvarno presrećni, samo što znam da će Veljko to i dalje da tera, dok ne dođe devojčica, tako da će tek taj da se skrase. Ja stvarno njih sve mnogo volim, to svi znate. Šta reći, svaka im čast, svaka Veljku čast. Ja ne mogu. Ja hoću sam kad dođem kući da volim sam. Je bila teca kod tebe na frizuri? Nije, bio je moj radnik danas kod nje, zato što sam prebukiran, sutra putujem za Los Angeles, pa nisam mogao da je radim danas. Jel ti zamerila? Ne, nikada. Zbog nje idem u Los Angeles. Eto. Eto, dobro. Ekskluziva. Da. Eto, imamo nešto novo. I pored, ideš od na veselje? Čekaj, idete zajedno tamo? Ako sam... Ne, idem ja. Idem ja da njoj pomognem. Aha. Da je završim nešto. Da, dobro. Jesu bile čestitke porukama ili sad dolaziš upravo prema? Pa je bilo je danas, bio sam danas već dva puta kod njih, nećeš verovati ili ih nisam sređivao. Čestitke su kao i uvek tu, ali kako da vam kažem, ja sam tu svaki dan i onda kao ni nemam taj neki kao odnos, aj da se čestitamo, nego tako to, usput, tu smo kao. Kao evo, treći dete došlo. Došlo, da, dreće i sad ih ima 100 unutra. I bit će ih još. Tako. Jel bilo suza radosnica danas? E, pa ja kad sam stigao već je bilo popodne, tako da nisam vidio suza radosnice. Super. Hvala ti. Hvala vam, divni ste, ljubim vas sve. Tu je trener, tu je kolega bokser, tu je prijateljica, menadžer. On je moj trener. moj sve u stvari. On je moj trener. Moje sve. Evo, posle osvajanja medalje došlo i ovo. Samo neko radovi, posle vreme, samo nekim tako. Tako je, ja sam mu danas baš poželao poruci, što sam poželao i posle drugog sina, a to je da nastavi niz i eto da bude kao pravi Srbin, kao nekad što su Srbi imali mnogo dece i da bude drugačiji od svih meza, nastavi i dalje. To mu stvarno želim i ja od srca i trener i menadžer Luka Popović i predsjednica Srpske profesionalne boksinške federacije Lena Popović. Tako da, to mu stvarno srce želim. A mene samo zanima, šta ste njemu poželio da nastavi, medalje ili deca ili oba? Jedno i drugo. Jedno i drugo. Jedno i drugo, ali... Ovo je najsjajnija medalja. Tako je, najbitnija su deca, ali sve najbolje mu želim. Šta je veliko rekao, bi volao da i njegovi nastavnici se bave sportom? Pa verovatno da bi volao, par puta je pomenuo da spojimo našu decu, da malo zajedno treniraju, da uče i to. Ali iskreno, ja mislim, ko moj pokojni trener Branko Dimić, što je rekao, boks je najzdraviji sport dok neka ne sudara u glavu. Znači, da, imate primer. Znači, kako? Tako da, nema šta, bitno je samo sport. Tako je. Ništa, vidimo se. Uživajte, hvala.